Bučna noć. Pepina porodica je došla u posetu porodici rođake Kloji. Zdravo svima. Zdravo! Mora da ste umorni posle dugog puta. Da, voleli bismo da ranije legnemo. Prvo da uspavamo malog Aleksandra. Ovo je Aleksandrova soba. Kuka, kuka. Aleksandar voli buku. To ga uspavljuje. U ovoj kući svi vole buku. Mi smo bučna porodica. Pepa, George, večera spavate u mojoj sobi. Ura, juhu! Pepa i George se raduju zato što će da prenoće kod rođake Kloji. Laku noć. Laku noć! Laku noć. Laku noć. Laku noć. Laku noć. Svi su najzad ušuškani u postelji. Spavaju. Mali Aleksandar se probudio. Pepa i George su se probudili. Kakva je to buka? To je usisivač. A što usisavate noću? Nismo vas valjda probudili. Šta? Ma ne! Otkrili smo da buka najlakše uspavljuje malog Aleksandra. On voli buku. Mi smo veoma bučna porodica. Svi su opet u postelji. Spavaju. Mali Aleksandar se probudio. Zašto tetka prase svira trubu? Da uspava Aleksu. Što bučnije, to bolje. Ima li možda nekog tišeg načina? Otkrili smo da buka najbolje deluje. Kada je George bio beba, mi bismo ga stavili u kolica i vozili oko kuće dok ne zaspi. To bi ga uvek uspavalo. Baš čudno. Bez ikakve buke. Tako je. Koliko nam je puta ono trebalo beše? 3 puta? 50. Tata prase gura Aleksandra u kolicima oko kuće 50 puta. Tako. Aleksa je najzad zaspao. Mogu li sad da uđem u kuću? Samo da isključim alarm. A sada da ga uključim. Pepa, zašto ne spavaš? Ne mogu, tata. Ovo je bučna noć. Hajde, Pepa, da te vratimo u krevet. Sad, koja je ono bila vaša soba? Nemoj, tata. U toj sobi spava Aleksandar. Svetlost je probudila Aleksandra. Ništa ne brinite, tu je usisivač. Takođe i truba. Stoj, stoj! Znam jedan tihi način za uspavljivanje dece. Da! Mi smo Georgea vozili u kolima. Idem da ih pokrenem. Ne zaboravi alarm. Tata prase aktivirao bučni alarm. Bučna kuća budi sve ostale u kući. Stiže gospođa Zeka u svom helikopteru. Jeste li svi dobro tamo dole? Čula sam neki alarm. Jesmo, hvala! Važi! Doviđenja! Sva ta velika buka je najzad uspavala Aleksandra. Sada je u dubokom snu. Pa da, zahvaljujući mom bučnom tati. Bravo, tata prase. Moraš češće da dolaziš u posetu.